Da, kako smo na samom početku današnjeg druženja najavili, danas govorimo o zdravlju i to onom fizičkom. A tim povodom naša gošća je Milena Savić, instruktor Fit & Bita. Upravo je to disciplina koju ćemo predstaviti ovog jutra, pa evo ja ću reč dati Mileni. Milena, šta je to zapravo Fit & Bit? Fit & Bit je jedan novi program koji se uglavnom bazira na koreografijama, ali ne koreografijama u tom plesnom smislu, već u tom smislu da je kombinacija pokreta za jednu pesmu uvek isti. Ranije sam radila program koji se bazirao na plesnim koracima i pokazalo se da ti plesni koraci ponekad umeju vežbačima da budu teški za izvođenje i onda se pribegava improvizaciji. Da bi smanjila tu improvizaciju na minimum, u Fit & Bit sam uvela programe, pokrete koji su jednostavni i vežbači ih mogu preciznije izvesti, tako smanjujemo rizik od povrede, a povećavamo efikasnost vežbe. Ja moram da priznam da mi je nekako zumba poznatija kao taj neki pokret uz muziku. Da li ima sličnosti? Ima sličnosti u smislu gradnje koreografija. Ali upravo sam pomenula razliku, nema toliko plesnih koraka, već su pokreti jednostavniji i malo više orijentisani ka borilačkim sportovima nego ka plesu. Ali isto kao kod zumbe i na Fit & Bitu je osnovni pokretač, osnovnu pokretačku energiju na treningu daje muzika. E sada, tu je jako bitno izabrati pravu muziku, jel? Da. E sada, da li je već možda u Boru, pošto ste iz Bora, primetno interesovanje za ovu disciplinu? Pa polako, ali uglavnom ljudima čudno jer ne znaju šta je, pa im je to malo barijera, ali zato evo pokušavamo da objasnimo ljudima šta je Fit & Bit i zašto je dobar i zašto bi trebalo da dođu i da probaju. Da, upravo to je naš cilj ovog jutra i tema ovog razgovora. Da li je i kome preporučljivo da se bave Fit & Bitom? Fit & Bit se preporučuje svim ljudima bez obzira na uzrast, jer su vežbe, uvek imamo i lakše varijante vežbi, pa mogu da vežbaju i ljudi sa manjom kondicijom ili ljudi koji su u godinama i sl. Preporučuje se za unapređenje opšteg zdravlja, znači za jačanje ne samo mišića, nego za jačanje celog organizma, za poboljšanje kondicije koje će nam olakšati svakodnevno obavljanje nekih svakodnevnih poslova. Isto tako za psihičko rasterećenje, za socijalizaciju, jer na grupnom treningu uvek upoznate neke nove ljude koji vas mogu naučiti nekim novim stvarima. Eto, na kraju krajeva i taj fizički izgled, jer ćete svakako biti lepše oblikovani ako vežbate nego ako ne vežbate. Da. Evo ja moram da pitam i da konstatujem zapravo Fit & Bit mogu da se rekreiraju, je li tako, na taj način svi od 7 do 77 godina. Da li postoji razlike muškarci i žene? Ne postoji. Tako sam s namerom i napravljen takav program da ga mogu u isto vreme vežbati i muškarci i žene. Pogotovo što poslednjih godina kod žena je primećena porast tendencije ka borilačkim sportovima i da bi izašla u susret toj potrebi. Ja sam u Fit & Bit uvela dosta pokreta iz borilačkih sportova, pa eto zato možda i muškarcima može da bude privlačnije nego, na primjer, zumba, kad već upoređujemo. Da, nije tako nežno kao i ženstveno. Da, nije uopšte. E sada, ono što pomenuli ste i fizički izgled i to je ono što ženama uvek pravi problem, je li tako? Pa da li, kada već počnu da se bave Fit & Bitom, da li je bitno da povedu računa i o ishrani? Naravno, svakako. Ishrana i fizičko vežbanje su dva od tri faktora srećnog života. A kad već pričamo o fizičkom izgledu, definitivno jedan bez drugog ne mogu. E sad, Fit & Bit je takav program gde se smenjuju kardio vežbe i vežbe snage. Tako da nije baš onako specifičan program samo za mršavljenje. Već vi Fit & Bitom, u zavisnosti od toga kakva vam je ishrana, možete i da povećate i mišićnu masu. Znači, svojim ciljevima i potrebama prilagodite ishranu i brže dođete do tih ciljeva i kvalitetnije. Da. E sada, pomenuli ste te kardio
treninge. Da li se to odnosi i šta to praktično znači? Da li oni hronični bolesnici mogu i u kojoj meri da počnu da se bave fit and bit? Mogu. Svakako ima primjera. Na treningu imam žena koje imaju hronične bolesti tipa dijabetesa, koji vrlo uspešno regulišu i šećer i ispoštuju ceo trening, odrade kako treba. Ali za neke možda teže ili za povrede ili za neka teža specifična zdravstvena stanja se više preporučuje neki drugi vid vežbanja. Personalni trening. Pomenućemo i personalni trening, ali pre toga moram da vas pitam da li u ovoj disciplini postoje takmičenja. Mi smo ovde imali goste i govorili smo o raznim body fitnessu, ne znam kojim sve disciplinama u toj kategoriji, ali da li fit and bit može da bude i takmičarski sport? Pa ne. On je isključivo grupni rekreativni program. Nemamo zvanična takmičenja, ali možemo se svaki trening takmičiti sami sa sobom i trudimo se da budemo bolji nego na prethodnom. I to je možda i jače takmičenje od bilo kog drugog. Da. I upravo to je uvod za priču o personalnim treninzima. Dakle, postoje ljudi koji bi radije da se vežbe prilagode isključivo njima i da se njima posveti pažnja, možda i zato što su asocijalni pa bi da radije tako vežbaju sami. Vi svakako možete da omogućite i takav vid treninga. Da, u saradnji sa teretanom u kojoj radim, oni su mi omogućili da radim i personalne treninge, jer postoje ljudi koji jednostavno ne vole da vežbaju u grupi ili imaju neke specifične zahteve tipa hroničnih bolesti, tipa povreda ili, na primjer, porodilje. Sve su to grupe koji ne bi trebali da vežbaju grupne treninge. Oni zahtevaju posebne specijalne programe koji su napravljeni samo za njih i u tom slučaju radi se personalni treninzi, a imam program i za one između koji bi da vežbaju, ali ne bi, da vežbaju eventualno u paru i onda pozovete drugaricu, sestru, majku, muža, momka i dođete kod nas i vežbate u paru. I takvu varijantu imamo. Dakle, sve samo da zaradi, jel tako, zdravog zdravlja u fizičkom smislu, zdravog tela. Ono što svi oni koji još uvek nisu se odlučili na ovakav korak, a možda ih ovim razgovorom podstaknemo da počnu da se bave fit and bitom, tom novom disciplinom, šta je neophodno da imaju od opreme? Od opreme čiste patike, udobnu garderobu, trenerke, helanke i slično, flašica vode, peškirić i to je to. I dobra volja. Da li se u ovoj disciplini koriste rekviziti u smislu lopti? Sve rekvizite koje eventualno ponekad koristimo na treningu obezbeđeni su, tako da ne morate sa sobom nositi nikakve rekvizite. Sve postoji tamo u teretani već. E, dobro. Dakle, ostalo je samo, vi ćete odabrati muziku, lokaciju i sve, samo da još neko poradi na svojoj volji i da eto, odluči se da krene u rekreaciju. Da. Hvala vam, Milena, što ste bili gost ovoga jutra i eto, podelili sa nama iskustva u fit and bitu i možda podstakli neke da eto, krenu da brinu i o svom fizičkom zdravlju. Hvala vama. Hvala još jednom.